Da li ima nekih nejasnoća prilikom glasanja? Ne, sve je čisto, jasno, glasno, znači sve protiče u najboljem redu i što se tiče glasanja i što se tiče organizacije, sve pohvale. Nikakvih incidenata nema, šta reći, oduševljen sam. Šta očekujete od ovih izbora? Pa u svakom slučaju ja kažem demokratski su izbori, pa vidjet ćemo na kraju, a ono što kažem sada ne pominjem, neka pobedi narod. Ja sve najbolje. Sve najbolje. Pa ja očekujem da će biti dobro, a sad kako će biti, to ćemo videti. Prezdobro, znači ekstra, sve izlazno super, sve, bez incidenata, znači bez... Sve to u redu, sve ide kako treba i to tako. Šta očekujete? Očekujemo da bude dobra izlaznost i da budu dobri rezultati.